debili. Ispravi. Čekaj ti da ću on, pošto ovo, evo, sad. Snimamo. Evo Šabani zatvorenje. Nemoj da sećaš. Ajde. Šta se ti smiješ? Možemo? Aj, Stefane, bravo. Aj, jebi ga. Nema gledati nije. Pa, idem pogledam na granu. A dobro, brate, ajde. Lepo, brate. Šta, pa ti možeš... Ti snimi. Snimi, ti valim. Ajde. Doći ja da snimim to. Master mu njegovu ulaziš tak gde tupiš. Čekaj. Ajde. Može, ajde. A jebote magarac. Je. Šta je smešno? Snimi ti da. Ajde, čuti. Seti. Alo, čekaj. Ajde, ispričaj. Kaži prokleto kako izgleda jebote. On je ćelo. Imaš neki sokolit. Ima. Šta smešno? Pa, Ti, beži poješ. Poješ. Kulislo. Ajde, može. Ček. Čuti. Se zakopaš. Ajde. Tamo je. Jebote, ne sjećam se da sam te išta pitao. Ubiću se materinu. Ajde, čuti, ajde. Pičku materinu. Ajde. Tamo je. Jebote, ne sjećam se da sam te išta pitao.